Lijep pozdrav svima, evo nas danas snimamo novi klip, a danas ćemo da probamo neke stvari slatkiše sa Oliveranom Venesom koje do sad nismo probali, koje ja mislim da možda neke i probao, ali ja nisam, pa ćemo da vidimo kakvog su ukusa, da li su dobri, da li su loši i da pri tome ocijenimo. Šta ćemo prvo? Ćemo probati ovu lopticu, bombicu, šta je? Bombica. Ali treba prvo znat kako se odrada. Ovo je prava bombica. Pa nisam trebao koliko sika, koliko ima je šira. Ja. No, ne može se zatvrtiš. No, ćemo zajedno probati, ali će, no, ja pa ti. Probaj ti prvo. Koji ocen je dao? Men sedmica. Presto. Meni presto. Koji je džat? Meni šestica. Dobro, ti si iskusniji u ime. Energetski. Ali nije loš. Pa ćemo sad ovo. Hajde, taj vidimo. Ovo je Crazy Wolf. Neki ludi wolf. Ne vidi se. Ili nešto je neutralno. Ovo možemo sad sve popolako, jer nijemo više vikića. Nije ćemo ostati za poslije, da? Probat ćemo ga odmah, nemoj sve po... Ovo je vaše. Ovo je koji čaj bolti gaziran. Pa isto u šestu. Ja ću pet. Šta ćemo dalje? Ovo. Grebovi. Ovo su neki grebovi, krambals, bušeta, garden grill, vrtni prošti. Ovo vidimo šta je to, ovo mislim da neće raditi. Gdje pa mi ruši ovo se dragi. Ja mislim da ću poradit posle ovo. Evo koji te kraj, ko može dati pare za ovom? To je s paprikom i s lukom. Ali sam ne osjeti luk. Nisu bilo s lukom. Ovo je pizza bulke, dragi. Meni deset. Ajde se. Meni ekstra. Možeš jedi bulke, da. Meni ekstra ovo. Ajde, ostaj, vam dalje. Dalje jedemo. Šta je ovo? Pistacija ili kriki? Nije, ali sa čilje. I kriki i sa čilje. Moram se dati put, ovo ne valja zvao. Ovo je da? Moko imam, stvarno je gledan. Ovo je da sam trebalo vode prijeti, da mi se. Dobar miš. Kuki krik. Ovo se je čupa. Ovo je ovo. Jes ljuto, ali nije strašno ukusno. Osnice. Dobar osnice. Odlično. Može se jeti. Šta ćemo sad? Ćemo. Ne moram sad, daj nam samo još. Da se odparim. Ovo je kriski sal potato snack. Jeli. Da vidimo šta je ovo. Bijeli neki čip. Bože dragi, kako ovo fino izgleda, ali mislim da neće valjati okus. Ovo je uši ga, ne vidi se ovo. Ja ovo je zato. Na prvu ne valja. A kasnije na... Na bilance. Ja šta? Možda je poslije što smo ovo jeli? A on ne znam, ne može finca to govoriti. Meni je fino. Ja ću daći sada za ovom. Ajde, mogu ja malo to sedi. Slabije se kritičnije od mene, ovo ćemo slatko sad. I ostalo je samo slatko. Ne znam, ajde ćemo. Šta je ovo? Choco chips. Choco chips, da vidimo kakav je choco chips. To je kada ćeš i slano i slatko. Misliš? Ali me interesuje šta je ovo po njom.
neke mrce, nešto. Mislim kako je to upakovano, ovolazi na neko upakovanje. Zlazio sam se skoro. I izgleda dobro. Ove teksture imamo za neku pločice. Dobra je fuga. Ovo sve što kolo. Mnogo niče što nabravo, mislim, mora postao po ničini. Ovo je zapravo kontra. Čokolada, posud, čips. Ja mislim da je to tu. Mislim da je to tu, ali dobro čokolada, crna. Crna, kuna. Baš je dobro. Ovo, 9. Ja bi odmora 9. Ovo je prvo. Ja bi dalo 10 to. Pačemo, sad ćemo... Ne, to ćemo zadnji. To zadnji, ajmo ovo. Šta je to? Extra strong sherry. To zbog ovo. Pastile s neke, ja. Pak ću da... Treba će nam dugo povite, da. Koje? Ne, vi ću. Zbog ovo ne. Upolonit ću me, ja. Trebalo smo ovo zadnji, da ste, ali nemoj. Ova miris. Ko na bila povite, dragi. Čekaj, smo na film ovo. Se ne upravšim. Pa dobro je. Malo ko mentola ima. Ali da slabo više ne osjeti. Oni var. Vidiš, nije šećer. Kako se ješte. Po meni ovo. Kasno. Možda sam da je slađe ovo. Znači, ne bude bolona, ali taj ne bude cent. Cent? A on radi. Nije to bolona. Da, ali nisu salami. Nisu sa klijempom. Nije želati. Nije s klijempom, to je najbitnije. Extra sour smile gum. Da vidimo da li ćemo se smijeti od njih. Nisu odmah vidi efekt od njih. Uj. Još je ovako ovo. Ovo su crni jervis. Kako je ovdje sa sviškim najbolje? Znaš što je pojeća miris? Znaš što mene, na ovi žari, tesno. Koji ću uzeti, uzeti ovaj sa mene. Ja ću vram. Mislim da je posto ovo, ništa neće ovaj. Pisao. Ovo nije za osmije. Ovo je za... Evo da budeš nesatne. A meni odgovara kiselo. Ko limun tu zjediš? Ne buda. Ja volim še... Ja ću zato osmić, meni je dobro. To ću ja jesi. E, popi! Ovo bi trebalo biti oni kokice. Sa sirom. Neki ne. Ne. Jer tako piši. Ko sa sirom daš? Znači imamo još jedno. Poku sirom. Imamo još to jedno, kopca u otvora. Šta je ovo upakovano buku da je? To je jedno da je zato, da. A! Nije imao. Popravodno bila. Jest, jest. On nije imao nešto unutra. Pa imaš, moraš unutra. Aj, failovala sam ovdje. Jedno pitanje, probačem. Ima ovaj mikrovalno. Da se iskoga. Hajde vas dok mi je ovo zadnje probamo. Može. Evo ti kaška. Za zadnje nam treba kaška. Odnosno prezadnje, ono će biti zadnje. Almi, hard jogurt. Šta je ovo, bok, dragi? Čija ovo prezadnje? Trebalo biti švicarska, njemačka, nešto tako. Može čak i poljska. A možda i nije, možda i španija, nema pojma koja. Vanilija i malina. Ovo se nešto odgiva, a? Ima to vidiš. Ja vam vidim. Dobro miš. Pa to isto onaj... Jogobelo. Jogobelo, da. A vidimo, ba ja. Vidim, ovo je men 10. Ovo je samo ovo, to sam bilo. Ovo je čista 10. To pravi komar boši. Ovo je predom. Zasta pobjeđuje ovo, definitivno. Ja što razumiju. Šta je ovo 10? Šta je ovo rozum? To je... Vanilija? Nije ovakva malina.
Ovo je predobro. Ovo valja uzeti. Znači stoji. Ovo je lutko di. Ovo je pravo di. Evo ti kaže dobro. Ovo je... Moje ga me čape sve bolce. Ovo mi moći dodati ono testo iz mikrovala. Pa da neće mi probirati. Ne veze što se više onaj... Kupska ima... Više će malo pojedi. Ovo je prada stvar. Ovo mi je čak bolje od... Jako gleda gdje je puno kisa, ono? Nekako je tamo, ono... Možda što je tako na bolce? Možda. Ali ne interesuju te kopce kako će biti. Sada me sula sa sirom. Ti si ovom. Nisam jelo, ali znam da su ovom je testa. Neću ja ti sveći. Šim. Ima neću na... Ali smrdi to ne bolo. Pa nije sir, pa ovo miri sira i na ovom se. Ti sad vidiš ono, i kako otvori taj moraš da... Čekaj da ti zade. Smrdi to bolo. Žeba što nije bilo obično. A ja sam mislio da je to nešto drugo. O koliko? Što se tiče mirisa, znači katastrofa, ovo je... I što se... Isto onaj, ko možem reći, masno ono domaći, takvi miris. Ima, sam ja doma ovaj uzeti isto. Ajde ribar, valja. Nek se ovom vodim od pršića. Kulađuku. Robotu. Nije loše. Pije, nije loše ovo. Mada, kad stoji zmrsto onaj, ko miri se osjeti se nekako ružno krenkanje bakre do sira. Može biti. Gori ovdje. Ne, tu je. Nije ovo lože. Da, žak. Znaš šta, da ću osmicu jer je lako napravi. Ubaci še mikro malo u tijelu. Ne treba tu uvijek, ne treba ti više. A dođi dobro upakovano. Osmica. Znači, to je bilo to. Kao sa pobjednika stavim ove, znači pobjednik je ovaj jogurt, dalgi gur, dalgi gur. Eno malo, niđe veze. Znači ovaj jogurt je pobjedio, ne znam, prije će biti švabe tamo, ne vidim tamo pobjed. To je bilo to što se tiče ovog klipa, ujedno to je i neki specijal za 50 subscribera koji sam već i prešli odavno, ali eto nisam stigao ništa drugo da snimim. Vama hvala na gledanju, pretplatite se na kanal, klikite na like, pa se vidimo u nekih danih klipova. Hvala vam Raš što je učestvovao u ovom klipu i lijep pozdrav!